mesto. Naime, na Hvaru je nedavno održan likovni saziv Krojevi dvori, Hvar 2019. godine, na kojoj su učestvovali slikari iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Severne Makedonije. O tome razgovaram sa Miroslavom Živkovićem, kolegom iz galerije RTS-a, Didin, tvorcem i selektorom Kolonije i slikarkom Marijanom Đorđević Obradović. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Šta se to dešavalo na Sunčevom Hvaru? Kako smo se mi to predstavili? Ajde, Marijana, ti... Hoćemo li od idejnog tvorca? Pa ja bih dao od idejnog tvorca, zato što je on kriv za sve. Pa, Kolonija je nastala ovako, naš prijatelj i domaćin koji je navijao Hvaru, Predrag Valdemaun, mi je pričao kako sređuje jednu svoju staru porodičnu kuću u jednom mestu, to je 4,5 km od Hvara Brusije. To su, znate kako već izgledaju te kamene kuće, i to mesto je polupusto. I on je rešio da sredi svoju kuću i onda je napravio jedan kompleks divan sa bazenom i tako. I onda je kažem, što ne bi tamo napravili koloniju? I tako je reč po reč i nastala ta ideja, eto i ostvarili smo je. Uslovi za rad su fantastični, mesto je kao iz bajke. Pretpostavljam da su umetnici posebno inspirisani u takvom okruženju. Kako da ne, kako da ne. Oni su... To će ona više pričati kao umetnik, ali ja kao selektor i domaćin koji sam bio tamo zajedno sa Predragom, sam prezadovoljan kako je bilo, kako su radili, kako smo se družili. To je bilo baš... Marijana, vi jeste slikarka, ali imate iskustvo i u radu sa medijima, otuda i ovi promo filmovi, u stvari, koje oslikavaju šta se sve dešavalo. Tako je, to sam naknadno bila inspirisana da napravim taj filmić, prosto atmosfera... međuljudski odnosi, mirisi na Hvaru. Hvar je zaista čaroban i to nisu puste glasine, one su zaista istinite. Ja sam sad prvi put bila na Hvaru i pogotovo mogu da kažem da je lep kada nema mnogo ljudi. Mi smo imali te sreće da smo bili onako u nekoj intimnoj atmosferi i da smo mogli da stvaramo, da se družimo, razmenjujemo iskustva. Tu su stvarno šaroliki bili stilovi. Miroslav se trudio da spoji onako, da svi možemo da damo maksimum u onom izrazu kojim se bavimo u slikarstvu. Koliko je umetnika bilo, a koliko iz naše zemlje? Bilo je 10 umetnika, 7 iz Srbije, jedan umetnik je bio iz Hrvatske, iz Makedonije, Severne i iz Bosne. Ovoga puta u regionalnim okvirima, iako ovaj saziv teže u stvari da dobije međunarodni karakter. Da li to znači sledeći put možemo da očekujemo više ljudi? Pa evo sad ću da vam kažem, ovo je bio ono što se kaže probni balon, nismo ni znali ni šta nas očekuje nikako, ispalo je stvarno fantastično. Bio je i gradonačelnik Hvara koji je isto oduševio to našim idejama i sad i on i Peđa insistiraju da u maju ponovimo tu koloniju, da bude već u maju drugi saziv gde bi ja pozvao umetnike i sad iz više zemalja, iz Rusije, ne znam, iz okruženja, iz Italije, Mađarske, ne znam, vidjet ćemo još. I obećano mi je da ćemo u sred sezone u najelitnijoj galeriji na Hvaru biti izloženi radovi sa kolonija. A inače, i u ovom kompleksu u Brusiju se pravi jedna galerija, tako da će i tu biti non-stop izloženi radovi i bit će prodajna galerija. Biće i stalni postavki, pretpostavljamo. I mesta za umetnike iz naše zemlje. Tako, imali smo tu čast da nas poseti gradonačelnik Hvara, Ricardo Novak, i da provede dan prosto sa nama, da ručamo zajedno, da isto razgovaramo o umetnosti i o planovima i zaista onako smo imali srdačnu dobrodošlicu. Hoće li biti neke umetničke razmene? Možemo li da očekujemo nešto od toga i u galeriji RTS-a ili u Beogradu, Srbiji? Vidjet ćemo za sad, nismo o tome razgovarali, čekamo se napravi jedna veća kolekcija tamo. Ali treba bi da vam pomenem jednu ovako vrlo važnu stvar, a to je odnos ljudi, meštana prema nama. Tu uglavnom starija populacija, mladi su otišli, a Brus je poznato kao mesto koje je po broju stanovnika dalo najviše akademika na svetu. To je kuriozitet za Brusije. Da, zaista zanimljivo. I sad su tu ostale stare porodice. Šta da vam kažem, donosili su nam med, donosili su nam vina, donosili su nam lozu. Pa ovako su nas pazili. Svaki dan su dolazili da vide šta mi to radimo. Bili su gostoljubivi do besa. Marijana, šta smo mi ostavili tamo? Pošto su oni bili dobri domaćini. Da, da, da. Ja lično sam ostavila dva rada koje sam stvarala tokom tih 11 dana i zaista sam se potrudila da to bude kvalitetno.
to zaista ne bude nešto na brzaka, nego jednostavno da to zaista bude iz srca i posvetila sam se toj slici, koliko i uživanju, mislim, eto, to je prosto. Pa 20 radova je ostalo. Znači, svaki slikar je dao po dve slike, 80 puta 60, to je neki standard s kojim ja radim. Dobro, onda očekujemo ovo sledeće izveštaj, kada ste rekli, u maju mesecu sledećeg godina. U maju. Vidimo se ponovo. Tako je. Hvala vam. Prijetno.